Panek, mali. E, eto. Ako umrem sad. A možda nije, zato mi stoji ovo te. Ja. Evo sad ću ja vidjet, ja. Da, da. Dobro, evo sad ću ja stat na prvo proširenje, pa ću to odraditi, jes. Ma, da.
okej, može, može, hajde, ništa, čao, čao. Puste sme, puste sme.